Ina, ja bih rekao, na desetak dana, nema i toliko, petog počinjete, ovakva jedna utakmica, prava prvenstvena vam je bila potrebna. Da, naravno. Znate da svi klubovi, što bi rekli, kubure sa novcem, mi nikako nismo mogli da nađemo nekog adekvatnog protivnika koji bi odgovarao u ovom trenutku našoj proveri. Posle Slivnice pravili smo nedelju dana pauze i trebalo nam je ovako nešto. Imam saradnju sa Ljiljom Knežević i sami znate i sa Kruševcem, pa u prvom nekom mahu smo razmišljali da možda ne treba da dolaze ekipe sa kojima smo u ligi, ali s obzirom da igramo 6-7 kolo sa njima u prvenstvu, onda bi odgovaralo i nama i njima. Tako da smo se dogovorili da odigramo tu jednu prvenstvenu utakmicu koja puno znači i nama i njima. Trening utakmicu. Naravno, trening utakmicu. Rekli su prvenstvenu, da, izvinite. Da. Koja će puno značiti. Ma da je bila kao prvenstvena. Pa dobro, da, u principu već treba da se iskristališe. Mi trebamo da znamo gde i šta treba da popravimo. Mi nismo bili u punom sastavu, fali nam Danijela Kričak. Znate da nam se Milica Milić, koja je do juče igrala kuda je i sutra joj je svadba, tako da eto, ona je otišla tamo. Da, naravno. Ima tu još dosta stvari koje trebamo malo da promenimo, da poboljšamo. Trening i utakmica nije isto, ali u principu mislim da do početka prvenstva da ćemo sve da skockamo i da će to biti ok. Video sam Zreb, video sam Parove, prvo kolo, dolazi zvučno ime, RK Beograd. Da, naravno. Nekadašnji prvak države, učesnik evropski takmičenja. Ja se možda sa jedne strane i radujem. Radujem u smislu što će možda biti ozbiljnija utakmica na startu kod kuće. Znate i sami da nam je Zaječar prošle godine, koji je takođe bio zvučno ime u rukometu i koji je eto iz ove naše lige prošle godine ušao u Super A ligu. Tako da mislim da protiv tih ekipa i one imaju veću želju i motiv i mislim da ćemo spremno dočekati, pa borit ćemo se, sigurno nećemo kožu prodati tek tako. Kako se uklapaju pojačanja golman i... Pa golman i Sonja, da, Gergana je tu još uvek malo u grču, mislim da tu kod nje još treba malo vremena. Ima ruku, može vidjeti. Ima ruku i mogu vam reći da se jako dobro uklopila sa ekipom i sporazumeva se odlično, tako da ja se nadam, kažem vam, imamo dosta vremena, mi smo na vreme počeli, trudit ćemo se da ispravimo te neke greškice, da finiširamo nešto što nam eto kod šuta možda, da još neke stvari odradimo i mislim da ćemo spremno dočekati prvenstvo, pa tamo da se borimo da eto još jednom budemo stabilni super beligaši. Da, hoćete li imati još jednu proveru do petog ili ne? Pa ja mislim da ćemo probati sa našim omladincima, muškarcima, da odigramo jednu utakmicu, jer znate kako sve ovo što ljudi dođu mora da im se vrati, mi smo sa budžetom u škripcu, tako da gledamo na sve moguće načine da uštedimo koliko god je to moguće. Dobro, samo napred, ima vremena. Hvala puno.